Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo malo da pričamo o opštini Inđija. Iskreno nismo odavno, a sada imamo i povod jer je reizabran predsednik opštine Inđija, gospodin Vladimir Gak. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, Tina, bolje vas našli i pozdrav našim gledalcima. Ovo je drugi mandat, je li tako? Ja sam pomislila da je treći u početku, pa zato sam vas pitala malo pre. Pa nema toliko baš godina, ali toliko dugo ste tu da se čini da je... To se vama čini, zašto smo mnogo radili, inače nije to tako. Moguće da i to. Pa dobro, drugi mandat, ali to je samo negdje potvrda da smo i u ovom prvom mandatu dobro svi zajedno radili i da su građani dali istorijsko poverenje Srpskoj naprednoj stranci u opštini Inđija na republičkom nivou. To je neki promil manje od 68%, lokalna lista 65%. To su zaista istorijski rezultati koji nikada do sada, evo, od kad postoji višestranački sistem u Srbiji, u Inđiji nisu zabeleženi. I posebno mi je zadovoljstvo, naravno, što mogu da naglasim da od 2016. do 2020. lokalnu listu smo podigli 20%. To samo govori da smo zaista radili u interesu građana i ono što je negde velika satisfakcija da su to građani prepoznali. Apsolutno većinom ste izabrani. Kao što ste rekli, to je znak da su građani prepoznali kvalitet samim tim i što ste ponovo tu, to je znak. Znači, još 4 godine su ispred vas. Da li sada imate ovako neki okvirni plan, šta će to biti oko najkapitalnijih investicija koje će u, ajde da kažemo, u naredni godinu, nadam, ne pričamo sada o 4, ali prosto pretpostavljam da imate plan i za 4 godine već. Politička obećanja se svode na 4 godine, ne na godinu dana. I to je negdje bilo i moja poruka u prethodnom mandatu. Prošli ste onu kritičnu fazu. U prethodnom mandatu, kada smo govorili ono prvo predizborno obećanje 2016. kada smo imali, pa kaže, obećali ste to, pa obećali smo za 4 godine, nismo obećali za u prvoj godini, moraju da se stvore uslovi, tako i sada. Pandemija COVID-19 je zaista napravila ozbiljne posledice po svaki budžet u Srbiji, u Evropi i u čitavom svetu. Naravno, onda i u opštini Inđija. Ali imamo načina, imamo želje, imamo volje da se izborimo sa time i nijedan projekat koji smo obećali u naredne 4 godine neće izostati i neće biti neurađen, ali da će se neko vreme prolongirati i da će se neko vreme kasniti, svakako hoće. Dakle, ne radi se o našoj sposobnosti ili nesposobnosti, ne radi se o tome da li imamo želje i volje da nešto uradimo, radi se prosto o realnim okvirima koji svi trpimo upravo zbog ovoga što sam rekao i što je svima dobro poznato, tako da se nadam da neće ni jedan projekat izostati i čak ćemo završiti nešto što smo imali obećanje u prethodnom periodu. Kada pričamo o samoj Inđiji, baš u gradu Inđiji, dakle, tu su 2 ključna problema. Jedan je definitivno izgradnja gradske pijace koja nam je ostala, to je neki 2 miliona evra projekat. Izgradnja gradske pijace, vrtić završavamo, dakle, to je bila jedna od ključnih stvari koja je bila za funkcionisanje grada i svake porodice. Za 15 do 20 dana vrtić će biti apsolutno završen. Ostaje nam uređenje gradskog trga u centru Inđije preko puta opštine i ono što treba da uradimo, što smo obećali, a to je definitivno izgradnja pešačko-biciklističke staze od Inđije do outlet centra i ostaje nam da uradimo gradski bazen koji će biti zatvorenog tipa. Dakle, imamo otvoreni bazen koji je sigurno jedan od najlepših u čitavom Sremu, a da je to tako, nije samo sad da meni neko veruje na reč ili ne. Dakle, gledaju nas gledaoci sa svih strana Srema. Prošle godine, ne računajući ovu godinu, ova godina nije merodavna zbog svih ovih mera opreza koje smo imali. Da, ali prošle godine inđijski bazen je zabeležio 64.000 prodatih karata, a Inđija ima 53.000 stanovnika. Dakle, više nego dovoljno govore da je zaista bilo. I čak i sa ovom sezonom ne možemo biti nezadovoljni. 34.000 prodatih ulaznica je bilo. Dakle, niti je sezona, bez obzira pandemije COVID-19, niti je sezona i leto bilo onako kako treba da bude što se tiče vremenskih uslova. Tako da, ostaje nam nekoliko velikih projekata koje treba da završimo. Naravno, onaj čuveni teret koji se vuče još iz 2008. godine, da završimo sportsku halu, da stavimo fabriku vode u funkciju. To je sve što ćemo uraditi u narednom periodu, ali svakako broj jedan je da podignemo Inđiji, ne fali više apsolutne infrastrukture kada govorimo o tome, kada govorimo o vodovodu, kanalizaciji, ima negde. Svakako ima neki uvek krak ulice ili neka ulica koja je izostala, ali podsjećam, asfaltirali smo u zadnjih godinu i po dana 76 ulica novih, to je 44 km
puta, odnosno asfalta do svake kuće u Inđiji i tu je ostalo. Ovde 50, ovde 100 metara, greška projektanata, ali uradit ćemo i to u narednom periodu, ali ono što je najvažnije je da smo obećanje ispunili i to negdje mora da postoji kao suština političkog delovanja, da ono što obećate ispunite. Svi mi možemo da sada smislimo 1000 stvari na koje će, evo sada u emisiji, 1000 građana reći jao, vau, to je super i to nam baš treba. Ali ako to nije realno, mi se odgovorno bavimo politikom, ne kao naši prethodnici, čije dugove mi danas vraćamo, kao što predsjednik Aleksandar Vučić vraća dugove i dan danas koji su napravili prethodnici na republičkom nivou, mi nažalost to radimo na lokalnom nivou. Da, evo koliko godina to traje od 2012. Pa traje i nažalost trajeće još. Da, kada kažete da ćete raditi na poboljšanju životnog standarda građana, to je ovako vrlo ozbiljno obećanje da svi dobiju posao, dakle da ne idu iz Inđije. Dobro, jeste negde plan cele Srbije da ljudi ne odlaze uopšte iz Srbije. Tina, velika, odnosno široka, jako sad tema sad s ovim pitanjem. Možemo bukvalno celu jednu emisiju da posvetimo tome šta smo mi u tom delu planirali. Ali ajde nekako da to zaista skratimo nekoliko rečenica. Dakle, projekat najvažniji koji radimo na tome jeste izgradnje kadrovskih stanova. Dakle, 200 stanova je u planu da se gradi za visoko obrazovne kadrove, ne samo javnog, nego i privatnog sektora, da je upravo ovo što ste pomenuli sada ono što želimo da ostvarimo, da ljudi iz nekih manje razvijenih delova Srbije ne napuštaju Srbiju, nego da dođu u Inđiju, zato što definitivno u Inđiji, ne samo u Inđiji, i Inđija, i Pazova, i Ruma, posla ima koliko god. To su gradovi zaista investicije, pa povezani, jako interesantni investitori. Mi praktično i funkcionišemo kao jedan veći grad, svi zajedno, sve je to udaljenost. Pazova 7 km, Ruma 15, dakle to je sve maksimum 10 minuta automobilom, pa naravno i Novi Pazov, ovaj kao deo stare Pazove, tako da ovaj svakako se to podrazumeva, ali ovaj dakle ostaje taj projekat koji treba da uradimo, ali stopa nezaposlenosti u Inđiji već danas jeste 3,8%. To sam htjela da vas pitam. 3,8% što predstavlja toliko nisku stopu nezaposlenosti na evropskom nivou. Evo juče mi je bio u poseti ataše za kulturu ambasade Austrije u Srbiji i kada sam mu rekao stopu nezaposlenosti u Inđiji, onako čovjek stao otprilike da li je to moguće. To pa, je definitivno bolje nego posljednji put kad smo razgovarali, što znači definitivno, stvarima tendenciju pada. Definitivno bolje i pogotovo tu možemo da govorimo dakle onda i o novim investicijama. Mi smo za 4 godine potpisali 10 novih investicija i u tih 10 novih investicija preko 2000 zaposlenih, a mi na birovu danas imamo 1800. Dakle, mi kada bi teorijski zaposlili sve, što bi bilo negde normalno, da svi koji su na birovu za zapošljavanje pronađu posao, mi bi imali negativnu stopu nezaposlenosti. Dakle, da oni imaju pomoć, tih 1800, da oni primaju naravno da imaju. Pomoć, pa naravno, to je pomoć od države. Tako da je svako na ovaj čin zbrinut kod vas. Pomoć od države, apsolutno, ali ovaj taj trend je dobar i u Pazovi i u Rumi. Dakle, ja uvek kažem i možda se tu neko na mene i ljuti iz nekih drugih delova Srbije, da je Srem bukvalno pokretač privrednog razvoja Srbije. Pogledajte koliko ozbiljnih investicija i da najozbiljnijih možda u državi upravo se nalazi na teritoriji ovih nekoliko opština u Sremu. Ali uopšte u Vojvodini kada pričamo ovdje ih je najviše. Čitao Vojvodina najviše, ali kada izuzmete Vojvodinu iz Novog Sada, ostaje samo Srem. Dakle, i to je zaista pravi motor razvoja Srbije u svakom smislu, tako da ovaj to su negdje građani potvrdili na izborima. Dakle, svi smo imali fantastične rezultate i još jedna velika zahvalnost svim i mojim sugrađanima i svima koji žive u Sremu i čitavoj Vojvodini, koji su veliko poverenje dali nama koji predstavljamo Srpsku naprednu stranku, jer to nama daje ipak neki veliki vetar u leđa da radimo dalje, bez obzira da li se nekada nemamo pravo, ali svaki čovjek se negdje od nečega u nekom trenutku umori, ali kad dobijete tako veliko povjerenje građana, nemate pravo da budete ni sekunde umorni i morate stalno da grabite napred, jer upravo građani su to i rekli, da želimo da istim ovim putem nastavimo i da ostvarujemo zajedno još bolje rezultate. Mladi se da biste bili umorni, tako da apsolutno, slažem se. Kada pričamo o kadrovskim stanovima za mlade, kada će oni biti realizovani? Eto, čisto da to je bila tema, mi smo kompletnu dokumentaciju pripremili. Bili smo spremni da raspišemo već javnu nabavku za prvih 60 stanova. Međutim, evo, pominjem ponovo situaciju sa COVID-19, dakle to nas je poremetilo, jer zaista je poremetilo ozbiljno funkcionisanje i imamo sad prioritet, moramo završiti vrtić, moramo završiti neke druge stvari, ne možemo ući taj projekat. Iskreno se nadam da će za godinu i po dana da prva zgrada sa 60 stanova
krene, ali pre toga moramo da uradimo pijacu i moramo da uradimo gradski trg. To je ono što je... Gradska pijaca, to je moje sledeće pitanje. Kako ste vi izjavili najsavremenije okruženje? Po čemu će onda biti posebno? Biće posebno po svemu. Žao mi sad što ne možemo da prikažemo kako projekat izgleda, ali video sam neke pijace po Beogradu kojima se hvalimo. Pa ne, ima, u redu je i lepa je u Beogradu pijaca nova koja je sagrađena i u nekim drugim mestima, ali ona će zaista biti. Zaista biti fantastična i zaista prilagodljiva svemu onome što Inđija zaslužuje da ima. Dakle, najsavremenija pijaca koja postoji u Evropi, postojaće u Inđiji. To je nešto što je neophodno i to pre svega zaslužuju građani Inđije, kako oni koji se bavi prodajom na tim tezgama, tako i svi oni Inđinčani koji idu na tu pijacu i koji se tamo snabdevaju. Kad pričamo o fabrici vode, malo bih o tome da pričamo koliko će tu biti ljudi, kakav je plan zaposleno, pa ćemo onda da pričamo, to je Tajersu, naravno to je ovako jedna od najznačajnijih investicija. I vi ste rekli da je potrebno da najveći investitori zapravo sve više otvaraju hale, to je ovo slopo ove priče kad kažemo da je Srem interesantan jako, ali da bi bio interesantan mora biti sređena infrastruktura, vi ste već na tome radili, tako da vi ste zatekli katastrofalno stanje pa ste doveli u red i sad je to zaista stvoren ambijent da... Tina, vaše svako pitanje je na mestu, ali zahteva da zaista sat vremena zaista odgovore. Ali pošto ste vi ovde već više puta dolazili da vidite da o čemu ja pričam. Ja se trudim da zaista to odgovore skratim, da ne bi bili i dosadni negde gledalcima. Srem je imao istu poziciju i Ruma i Pazova i pogotovo Inđija, istu poziciju u nekim drugim periodima pre 10 godina, 4 godine, 6, 8, kada su neki drugi ljudi i neke druge političke opcije vodili te gradove. Pa nije bilo nijednog investitora. Dakle, nismo mi promenili... Pa nije rešena kanalizacija, ne može... Ma nije rešeno bilo ništa. Nije pre svega bio rešen ljudski faktor koji se odnosi na sve ostalo. A to se zove odnos prema građanima, a to je odnos prema investitoru i tako dalje. Kada niko od nas ne gleda lični interes, kada isključivo gledamo interes grada, interes svakog našeg sugrađanima, onda dođete do rezultata da kada kažem da sam potpisao 10 novih investicija za 4 godine, uključujući to je Tars koja je najveća, kako ja da pitam jedno pitanje, 10 investicija. Najveća investicija u istoriji Srbije. Dakle, mi onda dođemo da neko kaže preteruješ. Pa ja kažem, ne pričam o željama, pričam samo onome što je urađeno. Kad bih pričao o željama, to bi tek onda trajalo. Dakle, imamo sve uslove, ali smo morali da ispunimo i uslove političke stabilnosti i političke odgovornosti prema našim sugrađanima i zato svi imamo apsolutno ovakve rezultate. Fabrika vode, niko novi tu neće se zaposliti što se tiče toga, ali podsjećam, jedno tri puta je od 2008. do 2016. godine fabrika vode bila otvarana svečano. Raznorazni ministri, predsjednici opština dolazili i otvarali. Ona ni teorijski nije mogla da funkcioniše, zato što da bi funkcionisala, fabrika vode mora da postoji kapacitet od 150 litara u sekundi u tome trenutku da bi ona teorijski mogla funkcionisati. Mi smo 156 litara dobili tek pre 6 meseci sa 5 novih bunara. U trenutku kada smo preuzeli odgovornost za građane opštine Inđija, kapacitet inđijskog vodovoda je bio 96 litara. E onda znate kako su otvarali fabrike, isto kao što su otvorili i sportsku halu u Inđiji, iznajmili parket, postavili ga u sportsku halu, eno ga i dan danas deo koji nisu vratili stoji iznajmljen, zašto nisu iznajmili za celu halu. Iznajmili neki 100 kvadrata kao krenulo postavljanje i eno ga stoji i dalje tamo. Čak i valjda i ove što su im iznajmili, bilo sramota da dođu da ga pokupe. Stoji tamo, za završetak hale je neophodno još 3 miliona evra. Oni su je svečano otvorili pred izbore 2016. godine. Dakle, govorimo zaista o ljudima koji apsolutno moralno ne zaslužuju da vode ni kućni savet, a ne ozbiljnu grad ili opštinu kao što je Inđija. Tako da, teme su vrlo ozbiljne, teme su vrlo opširne. Negde se i loše osjećam kada moram da govorim o tome šta smo zatekli, ali opet ako ne kažemo šta smo zatekli, ne znaju svi šta smo zatekli, onda možda će i naš taj rad drugačije vrednovati. Dakle, moramo reći šta smo zatekli da bi građani mogli da prosude kako smo radili to u tom periodu za koji smo bili odgovorni. Dobro, bitno je da će, dakle, fabrika vode i hala da konačno dođu u svoje finale. Tek sada su stavljene mogućnosti da se sa obezbeđivanjem 5 novih bunara, to je nenormalno mnogo sredstava, to je ugrubo između 85 i 100 miliona dinara koje smo radili zajedno sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu,
da možemo da radimo tih pet novih bunara gde smo mogli da dobijemo toliko litara vode u sekundi kako bi teorijski uopšte pustili rada. Tek sad ide tehnički deo. Znači, ne možete pustiti fabriku vode ako tehnika kaže i tehnička struktura te fabrike mora da ima minimum 150, što znači morate imati 180 da bi mogli da pustite. Ne možete na jedan litar da gađate da li će raditi fabrika vode ili ne. Tek sada možemo pričati o tome da fabrika vode teorijski može da se stavi u funkciju. Odlično, to su svakako lepe vesti. I sada, konačno, Toyo Tires, japanska investicija, nešto što je ovako najznačajnije, ne samo za Indiju, nego uopšte za Srbiju, izuzetno značajna investicija. I predsjednik Vučić je o tome pričao i razgovarao i sa ambasadorom Japana o tome. Imate punu podršku vlade Srbije, naravno ne bi drugačije ni moglo sve to da funkcioniše. I evo što vi očekujete, kada će to da bude otvoreno, to je otprilike sve ono što zanima ljude i koliko će ljudi biti zaposleno tamo i kojih profila? Pa to je definitivno najznačajnija investicija u novijoj istoriji Srbije. Ja ću reći verovatno i najveća. S obzirom da u dve faze treba da vrednost investicije bude negde oko milijardu evra. Prva faza koja se sada gradi, koju smo potpisali, o kojoj su svi mediji već izvestili u prethodnom periodu, je 367 miliona evra. To su ogromne površine, to je 20 hektara pod objektima. Bar se na ovom terenu ljudi bave poljoprivredom i znaju što znači jedan hektar njive, a ne 20 hektara pod krovom, pod objektima. Dakle, to su velike stvari. Ono što je potpisano, to je 523 zaposlena na neodređeno vreme u prvom tom talasu zaposlenja, s tim da neformalno investitor kaže da je to 537. Dakle, 537 ljudi očekujemo sa nadprosečnim platama u Srbiji da se zaposle u Toyo Tiresu. Izvozit će se i proizvoditi 5 miliona najkvalitetnijih premium guma, pneumatika za automobilsku industriju i kompletna proizvodnja namenjena je izvozu, 100%. Dakle, ovom fabrikom, to je jedina njihova fabrika po njihovim rečima u Evropi za narednih 100 godina. Pokriva se apsolutno tržište čitave Evrope i Rusije. To je nešto što je veoma, veoma značajno, ne samo za Indiju, nego daleko, daleko šire. Taj značaj je nemerljiv i negde sam to rekao neki dan, značaj ove investicije će definitivno tek moći da sagledaju i da ocenjuju generacije koje dolaze iza nas. Ono što je bila tema, uvek kada neko hoće da kaže nešto što nije pohvalno, on danas počinje priča o nekakvoj ekologiji. Ljudi, imao sam prilike da budem u Japanu. Ako niste bili, evo, ja sam možda jedan od retkih koji je imao prilike da vidi Japan, da vidi kako njihove fabrike funkcionišu, kako oni kao narod funkcionišu, molim vas, upalite negde i pogledajte kako oni kao narod funkcionišu. Pa ne postoji mogućnost bilo kakvog i najmanjog stepena zagađenja, jer oni to ne dozvoljavaju zbog sebe. Čak i da mi hoćemo zbog investicije da kažemo, e, ne morate neki filter, oni kažu, ne, to ne može. To ne može jer su oni naučili drugačije da rade i za njih je pitanje ekologije, pitanje zdravlja ljudi na mesto broj 1 i ispred svih ostalih pitanja. Dakle, najsavremenija tehnologija, to je proizvodnja, kako se naziva moderno sad, smart factory, koja bukvalno se, kako su mi objasnili, nisam tehničke struke, svodi na to da te mašine komuniciraju same među sobom u čitavom lancu proizvodnje i da je tu ljudski faktor, ajde kažemo, korektivni, bez ikakvih velikih tereta, velikog fizičkog rada i tako dalje. Dakle, zaposliće se 537 ljudi u prvoj fazi, 1200 kada bude završena druga faza, tako da pričamo zaista o najvećoj i najznačajnijoj investiciji u istoriji Srbije i meni je nemerljivo zadovoljstvo da to kažem, da je baš na teritoriji opštine Inđija. 3 godine smo pregovarali sa japanskim investitorom, potpisali bili. Nije ni to lako za nas političare, moramo nešto da prećutimo. Dakle, 3 godine smo morali da ćutimo o tome jer smo potpisali klauzulu tajnosti da ne smemo da kažemo sa kim pregovaramo, o kojoj proizvodnji, o kojoj fabrici se radi. A imamo 30 poseta u Inđiji, pa nije Inđija New York. Pa vidi nas ceo grad, šetamo sa Japancima. I onda me svuda pitaju, pa ko su, pa šta su, pa ko su, pa šta su, pa moramo da... To neće da kažem. A ja bi se vrlo rado pohvalio, ali ne mogu. Tako da dočekali smo, evo, da od svih evropskih država i gradova možemo da kažemo da je ta investicija baš u Inđiji i siguran sam da će veliki broj
ljudi iz Stare Pazove, iz Rume pronaći ovde zaposlenje. Je li imao odgovarajućih obrazovnih profila za tu delatnost? Apsolutno. Vidite, ja sam izvlačio neku statistiku za Inđiju, Staru Pazovu i Rumu, obrazovnog kadra koji je njima neophodan. Dakle, govorimo o srednjoj mašinskoj struci, odnosno tehničkoj, tehničko-mašinskoj. Svake godine 637 učenika završi što trogodišnju, što četvrogodišnju srednje mašinsku tehničku školu na ove tri opštine. 637, što znači da apsolutno, što se tiče kadra, ne možemo da kažemo da ga nema. To su bile vrlo ozbiljne analize i ovu analizu koju vam sada govorim za svaku školu u ove tri opštine ja sam nosio u Japan da bi pokazali koliko imamo kapaciteta, koliko imamo resursa. Naravno, sve ostalo je tržište. Nema Inđija problem sa zaposlenjem, ali sve ostalo će se svesti na tržište. Dakle, koji poslodavac daje veću platu, bolje uslove rada, jedno, drugo i treće, to je potpuno, potpuno normalno, ali ono što je najvažnije, veliki broj porodica će imati svoju egzistenciju na ozbiljnom finansijskom nivou kada ova fabrika počne da radi. 17 meseci je rok za izgradnju ove investicije, to je potpisano ugovorom. Danas je izabran, pre nekoliko sati su mi javili, danas je izabran generalni izvođač. To je, koliko sam ja obaveštan, japanska, najveća građevinska japanska firma Takinaka koja posluje u Evropi. Oni će biti generalni izvođač radova i 17 meseci je rok da se fabrika završi. Tako da, što se tiče toga, mislim da sam u najkraćim crtama... Dobro, 2021. Će biti interesantno, koliko vidimo. E sad, ono što mene isto zanima, vi ste smenili neke direktore vaših javnih preduzeća, zdravstvom niste posebno bili zadovoljni. E sad, to je znači znak da niko nije zaštićen bez obzira na političku pripadnost ukoliko loše radi svoj posao i to je u stvari jedna dobra poruka. Politička pripadnost je samo razlog više da radite bolje i da se više trudite, a ne da manje radite. Tako, bar mi to tako gledamo i što se toga tiče nismo nikoga smenjivali. Pravili smo određene rokade, to treba samo da doprinese boljem funkcionisanju tih javnih preduzeća i rekao sam da za Dom zdravlja Inđijski da tu nisam zadovoljan iz jednog razloga, zato što upravo tu smo najviše učinili, a najmanje se to negde videlo. A kako i zašto? Pa im nasledili smo, nažalost, Dom zdravlja koji je imao 3 miliona evra, bukvalno 3 miliona evra duga. Taj dug nijedan građanin ne vidi, fizički ga ne vidi. Dakle, a vi kad uradite trotoar koji košta 20.000 evra, to svi koriste i svi vide. A mi vratimo 3 miliona evra duga Domu zdravlja koji se apsolutno ne vidi. Nije tu poenta da pričamo šta smo vratili. Ali taj negde odnos sam u poslovanju tog te ustanove nije funkcionisano na najbolji mogući način, iako to ne znači da direktor Jovo Komazec je bio loš, da prosto nije radio to na dobar način. Samo je trebalo da se možda radi na način više požrtvovanja, više nekih novina koje je trebalo uvesti, više projekata koje ćete napisati pa poslati negdje. Ne možete se osloniti samo da vam opština sve dugove vrati. Dakle, tu zaista sam imao dosta nekih nezadovoljstava što se tiče tog funkcionisanja. Vidjet ćemo kako ćemo što se tiče Doma zdravlja nastaviti, ali napravili smo promjena u javnom preduzeću Inđija Put, u Ingasu. To su dve promjene. Što se tiče sadašnjeg funkcionisanja Inđije Puta, evo, to je nekih mjeseci i nešto dana, mogu da kažem da sam zadovoljan, isto tako i sa ovom rokadom koju smo napravili na Ingas. Tako da mislim da su i ove promjene negdje izazvale pozitivne efekte i uopšte se ne radi o tome da neko treba da bude zaštićen kada je član stranke. Ponovo kažem, to je razlog više da se radi bolje i odgovornije. Ako pratite njihov rad, što znači da je svako... Apsolutno, možda čak i previše i možda to u mnogim opštinama ne bi odgovaralo, odnosno direktorima u mnogim opštinama raznih, što javnih preduzeća, što ustanova, ali ja stvarno trudim da sam upoznat sa radom svakog javnog preduzeća do najsitnijeg detalja, zato što sam i zakonski odgovoran za njihov rad. Dakle, predsjednik opštine je zakonom odgovoran za rad javnog preduzeća, bez obzira što ga vi direktno ne vodite. Ali ste imenovali tamo nekoga i za čiji rad ste odgovorni i za čijeg rada vi stojite. Tako da se trudim da to zaista onako kako zakon kaže isprovodimo. Evo, za kraj da završim s pričom o turizmu. Ja sam već i pre emisije rekla da se meni Inđija ovako veoma dopada arhitektonski. Pa šta je sad to? Ne samo po sebi preporuka u stvari.
Ne znam šta sad još to ima interesantno, pomenuli smo te bazene, u šta bi se još moglo ulagati ovako da postane... A mnogo toga, Inđija ima 24 km Dunavske obale i to je taj resurs koji treba da iskoristimo, ali to sam ponavljao mojim sugrađanima već mnogo puta, dakle, ne možemo govoriti o razvoju turizma i ko bi to podržao u Inđiji, to ne bi bilo normalno, apsolutno, kada bi ja sada doneo nekakvu odluku sa saradnicima da gradimo pešačku stazu uz Dunav ili biciklističku stazu, a nemamo vrtić. Pa kako roditelji da ostave decu, kako da idu na posao? Pa moramo prvo da napravimo vrtić. Pa sad kad upišemo svu decu što se tiče vrtića, imamo drugi prioritet, moramo imati asfalt u svakoj ulici. Pa kad imamo asfalt, moramo imati vodovod, moramo imati kanalizaciju. Dakle, moramo imati normalne toalete, normalne škole. Kada sve to uredimo, naravno da ćemo se onda baviti turizmom. Ali turizam će doći sam po sebi sa svih ovih 10 investicija, da ni jednu više ne dovedemo u narednih 4 godine. Mi smo napravili toliko veliki iskorak da to ne može danas da se objasni, zato što vi za 4 godine ćete se samo baviti time gde ćemo da postavimo mobilijar za decu, kako ćemo da uredimo koji park, gde ćemo da dodamo biciklističko pešačku stazu. Šta ćemo da napravimo uz obalu Dunava? Inđija ima fantastične vinarije, fantastične predele, jedan od najlepših izletišta su upravo na inđijskoj teritoriji. Ali nije normalno, prosto, nije domaćinski da pravimo stazu, da šetamo pored Dunava, a nemamo industrijsku zonu. Pa gde ćemo da radimo? Pa nije normalno da šetamo pored Dunava, a da nemamo vrtić. Da nemamo pijacu, da nam prokiše, da nam pijaca izgleda kao pre 400 godina. Dakle, to su neke stvari koje moramo da uradimo samo potpuno normalno da se ponašamo domaćinski, kao što bi se ponašali svako u svojoj kući. Dakle, ako prokišnjava krov, ne možemo sređivati fasadu na kapiji. Potpuno je normalno. Radimo krov, kad sve to završimo, idemo i na fasadu da do ulice lepo izgledamo. Evo, ja se nadam da ćemo u sledećoj emisiji moći da pričamo o tome kako se šeta pored Dunava, kako radi pijaca, siguran kako sam. Rade vrtići. Kako siguran sam, samo da sledeća emisija ne bude za 6 meseci. Pa, ne. Evo, ja sam ušla da mišljala da li da pola godine napravimo presek, ali ipak ćemo sačekati se to se završi, pa ćemo vi da javiti. Možemo pričati na druge teme, sigurno će biti tema dovoljno oko Inđije da razgovaramo. Slažem se. Želim puno uspeha, hvala što ste bili gost emisije Komentar. Hvala i vama i uvek je zadovoljstvo biti u vašoj emisiji. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom, vidimo se sledeće nedelje, prijatno večer.